Dakle, ovo je jedna lepa akcija, naravno, ona je veoma sužena u gobima, ali smo hteli na ovaj način da pokažemo da svi oni ljudi koji slave nove godine i koji kupuju jelke moraju da brinu o toj jelci posle i da afirmišemo kupovinu jelke sa busenom i njenu kasniju sadnju. To je svakako važno i zbog naše prirode, važno je zbog tih jelki i važno je zbog jedne kulture kojim treba da učimo našu decu kako se postavlja prema prirodi. Ovo je jedna od prvih akcija u okviru akcije Očistimo Srbiju. Važna je danas zbog očuvanja prirode. Svaka naredna akcija će imati svoju temu, a teme će biti svakako i upravljanje otpadom, i ambalaža, ambalažni otpad, i šta sve treba da uradimo da bi naša zemlja bila mnogo zdravija, mnogo čistija i mnogo bolje za život.